Za treći godišnji vašar u Paraćinu organizovan na poznatoj lokaciji ulicama Majora Gavrilovića i Vidovdansko, interesovanje zakupaca je nešto slabije u odnosu na ostale, iako je cena mesta u odnosu na prošlogodišnje duplo manje. Ovaj treći vašar za Svetog Iliju je po broju zakupaca najslabiji u toku godine, zato što u celoj Srbiji na više mesta ima vašara, tako jedan od najbližih kod nas u Kruševcu, ovde je isto veliki vašar koji se organizuje, tako da imamo smanjeni broj odnosno prodatih tezgi. Očekujemo da će to biti nešto više od 230 tezgi da se prodaju za ovaj vašar. To je skoro, ajde da kažemo, ne duplo, ali skoro duplo jeftinije u odnosu na vašar koji je bio 28. juna. I jedini razlog je taj što ima vašara širom Srbije. Vašari odavno nisu ono što su bili ranije, kada se na njima moglo naći nešto što se inače ne može svakodnevno kupiti. Domaći proizvodi, roba različitih zanatskih radinosti, ručno rađeni programi. Ipak većina posetilaca zadržala je naviku da obiđe svaki vašar. Sve obišli i došli nešto namenski? Evo sad ništa namenski, ovako da prošetamo čisto. Jeste odavde? Nisam odavde. Iz okoline neke? Okoline. Stupica. Posećujete svaki vašar u Baraćinu? Ne, ne. Je li ima čega na vašaru za vas? Ima, sve moja. Ima svačega. Samo. Šta ste videli interesantno i kakve su cene? Pa cene, mi tek smo sad došli, nismo ništa baš gledali još sa ženom, malo sad smo samo što došli. Jeste s nekom namerom došli da nađete nešto? Ne, malo ovako, samo da prošetamo malo. Nemamo nikakve obaveze. Jeste inače iz Paraćina? Jesmo. Ja posećujete svaki vašar? Svaki vašar pomalo. Kakav je po vašoj oceni ovaj u odnosu na prethodne? Pa dobro, ovaj Svetilija je ipak malo jači od Vidovdana. Malo, ima dosta naroda. Roba ima sve, ali narod malo tu i tamo. Još je rano, bit će popodne malo i bolje. Gospođo, izvinite, jedno pitanje. Je li ima čega na vašaru za vas? Za mene ima. Jedan jastuk, jedan čaršav, malo ćemo od ovih kolača i to je sve. Kakve su cene? Jesu pristupačne? Solidne, pristupačne, ali za nekog da, za nekog ne. Neko ima dobro primanje, neko nema. Mi penzioneri, onako. Jeste odavde, jel? Da. Usećuju ti svaki vašar? Obavezno, kupimo crevca. Sad baš žurim da kupim crevca, da ne stane za dete. I upravo su najveće gužve tamo gde se prodaje roštilj, ali i posteljina. Prodavci te robe su očekivano zadovoljni. Mi smo nišije. Mi ovde dolazimo, znači se svakog vašara, znači dolazimo ovde. Posećujemo, znači super smo zadovoljni. Ekstra, znači imamo, znači jastuk je po 250 dinara. Imamo, memori, jastuk je znači 600 dinara na akciju. Imamo posteljine na akciju, znači isto, to je naša firma. Imamo ovako, štep deke, znači za jedan krevet 800, za francuski, znači 1000 dinara. I moji su unuci, Đorđe i Andrija, znači firma. I dakle, zadovoljni ste, što znači da ćete dolaziti? Super, tako je, da. Mi smo iz Jagodine. Aha, i jeste na svakom Paraćinu? Da. Kako ste zadovoljni? Super. Mušterije su nam dobre, kulturne, pametne, nema da ti pretura, da ti izva. Stvarno nam je super dobro. To se i vidi, jer najveće interesovanje je kod vaših. Da, jeste. Stvarno su nam mušterije dobre i poznaju nas. Mi smo preko 10-15 godina tu svakog vašara. Šta je najtraženije? Pa ove sitnice. Čaršavi, ima narod kupujući, bići, sve nema. Zavisi. Možete biti tu i u oktobru? Hoćemo. Inače, posle 22 sata, kada zakupci mesta na Paraćinskom vašaru uklone robu i tezge, radne jedinice higijene i čistoće i zelenilo, ručno i mašinski očistit će i oprati čitav ovaj prostor.